I pozdrav ljudi, dobro došli u Srpskom pisci i danas ćemo ponovno igrati GTA San Andreas. I danas ćemo ratati protiv policije. Probat ćemo da nakupimo najviše zvjezdica što može. I ove prve zvjezdice. Poprećemo se gore na kuću. I ratovat ćemo ovdje protiv njih. Ja ljudi 4 zvjezdice već imaju. Možda ćemo preći u jednu misiju na ABC, ali ne znam sad. I ljudi, mrtvi smo sada. Nema nećemo ratiti protiv ljudi, ajdemo na jednu, dvije misije da odigramo na ABC. Čekamo da sad skloni, da krenemo. Ajde više. I evo ljudi, idemo sada tamo, pređemo misiju. Ucali smo pare i živote. Ja, to je ovdje. Živite ljudi, ja sam bolestan malo sad. Ne znam šta mi je. Opa. Idemo sad, stignemo tamo. Op. Kakva su kola. Nemamo trajler. Gađemo u stoku. Ali to je ovdje. Ja se ne sjećam ove misije. Od nekva misija, sam smo trebali da dođemo dole da se vratimo. Kako sam se sada okrenuo. Ajde brže malo. Opa. Idemo i ponovno ovdje sada policija. Ali ljudi, ja nema šanse da pređem sada ovu misiju. Ali baš nema šanse. Ovo je jedna najteža misija. Ne znam, baš dobro da
vozili motor. Ne, sada nećemo stići. Ušetam. Uvijek se ovdje zezne. Opet samo dalje do kola. Evo vidiš što se oko po malom putu. Evo vidite, opet. Ovo se stalno dešava. Nema šta se da sad pređemo u blizu. Ljudi, zapaljujemo se, idemo to. I ja napokon da ja pređem na misiju. Gdje je onaj moj? Si dole? Siđe, ajde. Beži policajac. Treba nam sada motor, ja. Ajde, ajde, silazi, ajde, sedaj. I idemo ljudi kući. Ali je brz ovaj motor. Ne! Sedaj. Sada je ovaj put dobar za vožnju. Ne vidim s nikom. Ja ljudi sad smo tu došli. Stigli smo. I ljudi, to je bilo to u ovom klipu. Ostavite moj kanal, lajkujte, šerujte, subscribeujte se i pišite u komentarima šta sledeće snimam.